gde je danas granica između istoka i zapada i zašto je Sirija tačka njihovog susreta? Da li je Francuska zemlja islamofilije ili islamofobije? Zašto je svoj roman Zona smestio u vreme ratova u ex-Jugoslaviji? Samo su neka od pitanja na koje odgovara proslavljeni francuski prozaista Matijas Enar. Savremeni svetski pisci Matijas Enar, utorak, drugi program u 18.45.